U toku sinoćne emisije nominacije za drugare su birali između Miljane Kulić i Mišela Gvozdenovića, po trčaka Kristine Spalević. Jedna od takmičarki koja je nominovala bila je Mišelova bivša devojka Mina Vrbaški. Mama uradi ono što sam rekla u tvorištu, krenuću od Mišela, nemamo nikakvu komunikaciju, prekinuli smo svaki odnos, iskreno ne znam šta bih pričala, šta god da kažem lepo, ispadam smešna. Žao mi je što nemamo, kako bi on rekao za drugarsku komunikaciju. Prolazim pored njega, spuštene glave, ne kajem se što sam imala bilo kakav odnos sa njim. Bilo mi je lepo, drago mi je što sam pored njega mogla da se pokažem u boljem svetlu, to će mi biti u lepom sećenju, ne kajem se zbog toga. Nema šta, rekla Mina, pa nastavila. Što se tiče Miljane, ne znam šta da kažem o njoj, ona o meni na nominacijama 10 minuta priča bljuvotine, ja ne želim da je vređam, žalim je, znam koliko nju boli kad je vređaju, 4 godine sam ovde sa njom, ovo njeno ponašanje je katastrofa.